Posle futbala malo ćemo do Banovaca, malo ćemo do noći muzeja. Ako sut, predlažem da sutra lepo dođete u Banovci, uživate u raznim ponudama. Pre svega, dobro jutro gospođi koja je glavna i koja je u udruženju građana Banovci, a to je Marina Žvanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro i vama. I udruženje je Volim Banovce. Volim Banovce, volimo Banovce. Volim zato što Banovce. Volite Banovce, pa onda se lepo da. I Banovce. Trudimo se. Da dođemo sutra. Od obavest. 17. Možemo i pre ili baš u 17. Pa dođite od 17. Među otprilike 60 gradova Srbije i Banovci su dobili svoje mesto na toj karti Noći muzeja i počinje u 17 časova zvanično program i traje do 1. Nama to i odgovara jer deo izložbe se zove Čajanka, a znate da Englezi piju čaj u 5. Tako da to nam se baš onako sve lepo potrefilo. Tako da u 5 Čajanka. U domu, u domu kulture u Novim Banovcima jeste. Evo da kažemo šta nas se očekuje. Ajde prvo da kažemo teme su. Imamo dve teme. Pa Noć muzeja vam određuje tematiku. Znači tematika ovogodišnje Noći muzeja je stanovništvo u ratovima. Znači oni koji su ostali, ne oni koji su se borili, ali ima i tih koji su se borili, slali su razglednice, slali su pisma, slali su fotografije šta se dešavalo na tom frontu. I druga tema je dostupnost dece muzejima. I u okviru toga, da ne bi bilo nešto suvoparno, mi smo napravili tu čajanku, uslovno rečeno čajanku, ali to je priča o čaju. Čaj je napitak koji je drugi po konzumaciji u svetu. Znači, prvo pijete svi vodu, a drugi po količini onoga što je ispijeno je čaj. Čak Britanci imaju i sajt gde dnevno izveštavaju koliko je šoljica čaja popijeno u Britaniji. Znači, sinoć do 10 sati je popijeno 197 miliona šoljica čaja. Znači, čaj je zaista jedan fenomen. Mi kažemo čaj i uopšte ne obraćamo pažnje na njega i ne brinemo o njemu i skoro ništa ne znamo o čaju. A čaj je jedna priča koja može se priča do veka. Jer to je i napitak i jedan kulturološki događaj. Mislim, odnos prema čaju. Odnos prema čaju u Japanu, u Velikoj Britaniji, u Kini, u Indiji, u Rusiji i čaj kod nas. Kod nas se pije po sistemu sin koji si bolestan, ti baka skuva čaj. A tamo su to ceremonije ispijanje čaja. Tako da će biti nešto od toga predstavljeno. Biće biljka sama čaj, slike će imamo fotografije, pa će videti kako se dobija čaj visoko kvaliteta, kako čajevi nisko kvaliteta, kako ona prašina. Vidjet će čajnike, šolje, kesice čaja, pakovanja čaja, jer u svetu je i pakovanje čaja jedna fenomenalna industrija. Da ćemo piti čaj malo. Imaćete i čajanku, normalno, od degustacije čajeva, piće se čaj. I od 10 sati do 11 bit će fotografisanje. Znači, moćete da obučete japanske jukate, odnosno kimona, i da se slikate u, recimo, japanskoj čajčinici, u sobi za čaj. Hoćete se vi slikati? Neću stići. Ja ako stigam doći ću, moram, to ne sam da propustim. Lepa saradnja sa japanskom ambasadom. Da, mi smo uputili poziv ambasadama da nam pomognu. Najbolje se odazvala japanska ambasada, Odsek za kulturu. Zaista su nam izašli u susret i posterima i tim kimonima i vidjet ćete. Mislim, bit će mnogo lepo. Biće od 18:30 kreativna. Radionica. Da, ne, od 18 časova. Od 18 časova je radionica slikanje čajem. Taj čaj, kažem, može da se koristi u različite. Ja mogu da vam trenutno navedem 49, recimo, stvari za koje čaj možete koristiti, sem da ga pijete. Jedna od tih je slikanje čajem. U svetu je to poznato, to kod nas niko ne zna, ali slikate zaista čajem. Čajevi, imate različite boje čajeva i s obzirom na boje vi dobijete različite efekte. Postoje svetski umetnici koji zaista samo s čajem slikaju. I to su fenomenalne slike. Da li dolazi profesor Babić? U okviru tog prvog dela, znači tog drugog dela naše izložbe, znači Banovci u ratovima, imamo izložbu fotografija iz doba Prvog i Drugog svjetskog rata na teritoriji Banovaca
i profesor Babić koji je istraživač banovačke istorije će u bioskopskoj sali komentarisati određene fotografije. Čovjek ima nepresušno znanje o Banovcima i o prvom i o drugom ratu. Ove godine će se tematika biti njegovog predavanja Prvi svjetski rat, gdje će komentarisati fotografije iz Prvog svjetskog rata po njegovom odabiru. Koliko je teško sve ovo organizovati? Izuzetno teško, ali i zadovoljstvo je. I zadovoljstvo je pokazati drugima da Banovci su nešto, da nismo neki zapećak tamo daleko od Beograda, a i nije tako daleko, i pokazati Banovčanima da ima nekih sadržaja. Eto. Komentarisali smo prevolsko studiju, niti manjeg mesta, niti više. I muzeja, pa, i samo aktivnosti. Da vam kažem nešto, pored našeg udruženja i udruženje Leonardo također se priključio Noći muzeja i oni ove godine imaju svoju izložbu isto u Domu kulture i imaju svoj program. Tako da dva udruženja u Banovcima su u Noći muzeja. I tema jutra nam je posjeta muzejima. Šta mislite, da li? U stvari, hoćemo da neke muzeje posjetimo, ali se renoviraju, dugo se renoviraju. Pa. Da vam kažem nešto, ko želi da posjeti muzeje, uvek će naći priliku da ode da pogleda neku izložbu. I ti koji se renoviraju imaju neke izložbe, tematske, povremene, nije bitno. Ali kod nas je, ljudi radi od u kafanu nego u muzeju. Pa dobro, ja bih i u jedno i drugo. Pa dobro, ali zato, evo, one koji idu kafane, Noć muzeja je prava prilika pre ili posle kafane. Ali će piti čaj. Posle toga taman malo da se da. Rehabilituju uz, posle svega što je bilo, usput da dođu lepo. I odrasli ako koji dođu, ako žele da slikaju čaj, moći će i oni da piju čaj, da se druže. Cilj cele Noći muzeja je da se nešto novo sazna, da se vidi i da se ljudi druže. Da ne pomisle su ti muzeji neki bauk, da imaju neku interakciju sa nekom kulturom. Eto, to je cilj. Znači, subota 17 časova. Subota 17 časova otvaranje izložbe, u 18 časova je, znači, ta radionica slikanje čajem. U 7 sati će biti kratko vođenje kroz izložbu čaja. U 7:30 profesor Babić ima svoje predavanje. Posle toga će ipak opet biti neko vođenje kroz tu izložbu čaja. 22 do 23, odnosno od 10 do 11, slikanje, fotografisanje u toj sobi čaja Japanskoj. Pretpostavljam da već sada razmišljate za 2016. godinu, šta biste, kako biste, te pripreme dugo traju i to tako brzo prođe, evo već. Znam, do godine. Znam. Imamo jedno desetak ideja već, ali vidjet ćemo šta ćemo odabrati od toga. Mi se fokusiramo trenutno na sljedeći događaj u Banovcima. Ako smijem da najavim, to je prva banovačka bućka. Krajem jula. Dobro, šta je to? Bućka. Da. Ne znate šta je bućka? Joj, Dunav nam tu. Bućkanje na Soma. Znam, šalim se. Nego vas kod... ja volim sve od Soma. Eto. Bravo, ali dolazimo na bućku. Ali ovo je i ekološki. Somovi koji se izvade, oni se mere i vraćaju pa se. Da. To je očuvanje prirode malo. Divno, znači, lepo. Sportski... Kada je bućka, da se zna od prilike? Ne od prilike, kod nas se sve zna. 30. 31. jula. Odlično, dolazimo na bućku. Pozvalimo sve one prijatelje koji su vam pomogli, koji su vam izašli u susret, bez njih. Da, to su prvenstveno Čistoća Pazova. Želeo bih se zahvalim u svakoj podršci koju su nam pružili i Tehno Komerc iz Banovaca također su nam izašli u susret. Od medija propratili ste nas vi, propratio nas je trenutno list Danas i imam u najavi da će novinari Blica biti također na Noći muzeja. Hvala lepo, sutra za zanimljiva čajanka, doći ćemo, propratit ćemo zanimljive slike i probati čaj. Dobro. A i slikati se, to ne sam da propustim, eto. Normalno. Mene, malo da. Zahvaljujući samo da vam kažem profesoru Babiću koji skuplja stare fotografije, mi smo izbacili i banovačke suvenire, to su fotografije, stare fotografije Banovaca, malo dorađene, i pozdravi iz Banovaca, eto.
Hvala lepo, puno uspeha sutra od 17, Bučku isto nećemo propustiti, a nadam se i do godine da ćemo se družiti i najaviti dosta zanimljivosti kada su Banovci u pitanju. Hvala lepo i srećno. Hvala vama.